Vladimire, šteta, utakmicu su izgubili u prvom poluvremenu. Gosti su, ja bih rekao, dobili poklon golove. Njihov najbolji igrač je imao za čuvara ovog malo koji nije mogao da ga zadrži, ali dobro, taj mali tek igra. U nastavku ste bili u svemu bolji. Ja ću kazati svoje, kada je sudija u pitanju, koji je prvo polovreme odsudio čisto, jasno, u drugom polovremenu nije bio to on. Pa dobro, fer i korektna utakmica, čestitao bi mojim igračima na borbi, na zalaganju, na svemu što su danas pokazali. U prvom polovremenu ušli smo malo slabije, smo ušli u utakmicu malo bojažljivo, bez par standardnih prvotimaca. Primili smo gol iz naših grešaka. U drugom poluvremenu smo smogli snage da se vratimo u meč. Početkom drugog poluvremena smo dali taj gol, imali posle još 5-6 šansi, gosti nisu prešli centar. Za mene su moji momci danas pobedili utakmicu, bez obzira šta se dešavalo. Imali smo, ne volim da komentarišem suđenje, ali stvarno sad danas smo imali, čovek je jednostavno nije dao da igra, znači pauza, dve pauze od po 5 minuta, non stop odugovlačenje igre, nismo igrali ni 20 minuta, nije bilo efektivne igre u drugom poluvremenu. Čestitao bih gostima, oni su došli da se bore, ali mislim da je sudija trebao i više da nadoknadi meč, jer da se igrao... Ne samo to, i Secko u drugom poluvremenu nije bio više to taj sudija. Znači, dođemo da igra, on napravi pauzu 2 minuta, pa proverava igrača, stvarno smešno, ko se razume u fudbal, to je i više nego očigledno da se nešto dešava.